Miljana Kulić trenutno nosi kragnu oko vrata zbog navodne povrede, ali su je jutros kamere zabeležile bez potpornog elementa. Čitav auditorijum sumnja u to da je zaista povređena, te je grupa koja se bavi popularnim realitijem objavila slike Miljaninih napada, gde su zbog hitne reakcije obezbeđenja sprečeni dalji konflikti. Malo im je pojača i psihobolesniku kada ti opraštaju ili ližu zadnjicu umazanu. Ovo su njene žrtve. Rekorderka u razbijanju glava stajalo je u opisu. Kako je krenula, brzo će spisak da proširi i takvi prave show. Ne znam ko nju podržava. Cirkuska mečka, najodvratnije stvorenje ikada. Nema ni stida ni srama. Bruka za sve majke. Ona je nula majka. Napolje, odvratno jedno stvorenje. Ona nosi kragnu, a njima polupane glave. A đedo kaže Teodori, smiri se, neće više. A on celu sezonu hodao ko hodža. Ološi neka ih pačavra zapali, pa šta? Ona je emotivno nestabilna. Udri Miljo, svi su kao ti, a prave se da su bolji i pametniji od tebe. Udri od reda i ovako nema gazde. Nizali su se komentari.